U studiju je Marija Tasovac, ona je slikar na tekstilu, imala je nedavno vrlo uspešnu izložbu u Singidunumu. Da, A ja gledaoce želim da podsjetim da ste kod nas uglavnom nastupali kao vajar. Pa kako kad u stvari, zato što ovo je već manje poznata tehnika kineskog laka koja je dosta komplikovana, pojavljivalo se tu i tamo, ali uglavnom je svila u pitanju. To su ove divne lopte. Da. Je li to stara tehnika? To je tradicionalna kineska tehnika i sastoji se u dosta komplikovanoj obradi predmeta, znači ide se sa više slojeva raznog pigmenta i laka i na kraju se postavljaju srebrni i zlatni listovi, tako da umeđu vremenu se sve to šmirgla ručno. To dugo traje. Jeste, dugo traje, dugo se suši i to je prava hemija. Hemija. Da, čista hemija. Ovo je zapravo slikanje na svili. Jeste. To su ovaj odevni predmeti i dobro, ja sam imala ideju da ovog puta to posvetim nekako zmajevima i gradskim samurajima, pošto su to negde naši zapravo heroji, čak i ako ne mislimo to ovako da eksponiramo, oni negde čuče u nama. I nekako vidim ljude da nose neke stvari na sebi, da to bude kao pokretna slika jedna i da svako bude autentičan. Ono što je meni veoma, veoma zanimljivo, to je da ovo slikanje na svili nekako postaje živo, jer vi kada obučete tako nešto, onda vaša slika oživi. Jeste, vi se potpuno promenite, tako da svako nekako postaje likovni, znači nije samo odevni predmet kao likovan, u stvari to je i tretirano kao jedna slika, nego i sama osoba potpuno se promeni i dobije neki stil onako sa svim nekako drugačije izgleda, a pritom dok to crtam nekako vrlo se obraća pažnja i na samo telo, na osobu, tako da tačno se zna, nekako se dobije kao treća dimenzija kad se nosi. A da bi mi zapravo pogledali, mi imamo jedan mali film gde smo mi zapravo sve ono što ste vi radili objedinili da možemo da vidimo to kao slikarsko delo. Jest, to jesu slike. Pa da pogledamo to, da vidite kako to izgleda kada su te slike zapravo, evo, šta sve radite, da pogledate. Da, to su detalji ešarpi, marama, neke su, evo, ovo je recimo slika jedna koja još nije bila uramljena, ovo je jedna velika ešarpa kao pareo, tu su i torbice, unikati isto, tako da forme su različite i naravno crtež uvek varira, ali se, ja se trudim da dosta... Otkud ta inspiracija Japanom, vaša? Jeste bili? Ne znam, nekako nisam još bila u Japanu, imam prijatelje Japance, da, spremam se već godinama, pa nikako, međutim, smatram da su oni umetnosti u tekstilu su savršeni, tako nekako sam uvijek bila privučena Japanom, više nego nekim drugim zemljama. Kina, naravno, Indija isto tako, i onda je to bogatstvo kolorita, isto koje je neobičan kolorit, spajanje boja, koje nisu onako baš uobičajene. Da. Tako, na primjer, neka zelena i plava ili, ne znam, roze, na primjer, i crvena određena, to ne bi svako smela Marija, da sklopi. Marija, ja jesam bila u Japanu. Jesam. Blago vam. Jesam. I da vam kažem, tamo sam srela nekoga ko slika na tekstilu. Da? Zove dizajner, da? Saša Škorić. Aha. I da pogledamo zajedno. Super. Šta on radi, pa da vidite. Baš me zanima, da. U Tokiju preko interneta pratim nacionalni program radio televizije Srbije i lučio sam da pošaljem email gospođi Polak. Faktički sljedeći dan dobio sam email nazad i bio sam šokiran činjenicom da je ona veoma brzo reagovala i poslala email nazad. I sad ja mislim da je gospođa Mira Adanja Polak tu. Dobar dan. I tako sam ja došla u Japan. A došla sam u Japan zato što kada jurite novinarsku priču, ona vam je jako retko servirana. Ja sam shvatila da me priča čeka ovde u Tokiju. Vi ste zapravo želeli da poklonite majicu Novaku Đokoviću i rekli ste da hoćete da je pošaljete. Ja sam tu majicu primila na televiziju i prvom prilikom ću uručiti to Novaku Đokoviću. Nadam se. Da li vaša, vi pravite, je li ovo na vama to što vi radite? Da, to je jedan od mojih dizajna. To je nešto što ja crtam kod kuće u slobodno vrijeme, da. Kako je došlo do toga da vi u jednoj zemlji koja nije tako jednostavna da se neko probije, da su vaši crteži na majicama i košuljama vrlo prepoznatljivi? Ne može da bude japansko, jer Japanci jednostavno ne žele japanskog. Ja mislim da je ideja Japancima atraktivna ono što je van Japana, znači nešto što je originalno, a što nema veze sa Japanom.
I to je jedan od načina na koji ja prodajem. Faktički da sam stranac u Japanu.